Kapri je podigla prašinu, a zatim ponosno prošetala sa svojim vlasnikom, Nenadom Vukovićem iz Večke. On je referent saobraćaja u gradskom saobraćenom preduzeću Beograd, otac dvoje dece i veliki zaljubljenik u konje. Još kao dečak želeo je da ima svog konja i malu ergelu. Deda je imao konje i onda smo možda 2000. godine imali konje u domaćinstvu. Ali to su bili radni konji koje nisam jahao, uvek sam tražio mi kupe sedlo, nikad mi nisu kupili. Dok ja nisam sad odlučio da ponovo kupim konja i polako skupljam opremu koja mi je potrebna. Iako mladi ljude danas interesuju neke druge stvari, Nenad je odlučio da kupi Kapri, koja ima 3,5 godine. Želja mu je da uživa u prirodi, okružen životinjama koje mu uzvraćaju pruženu ljubav. Nema još godinu dana kako kod mene, kako se družimo. Ona je mešanac, ona je melez, otac je lipicaner, majka nonius. Ovaj mladi čovek dosta zna o konjima. Kako kaže, potrebna im je ljubav, pažnja i mnogo strpljenja u radu sa njima. Konji ne vole kad žuriš, kad si nervozan, osjećaju to. I onda što sam ja smireniji, tačno kad nemam nikakvih obaveza, kad mogu da se posvetim, onda ja ne žurim i ona me sluša. A u stvari ona sluša uvek samo kad si ti nervozan, ona nemaš da ispratiti. Kako bi Kapri imala dobre uslove za trening, Nenad je počeo da sređuje svoj plac da bi mogao s njom da radi. Ovdje sam napravio manjež iza nas, ne znam da se vidi, tu Kapri trenira, tu je ne dozvoljavamo da se glupira, znači stroga disciplina, a iza je pravimo ispust da će moći da pase, da uživa, da radi šta hoće. S obzirom na to da je po selima sve manje konja, svi koji prođu kroz Večku zastanu pored ovog manježa kako bi se slikali ili jahali. Da li je biciklista, da li je neki skroman auto ili skupoceni, svi koče, usporavaju, lajkuju, smeju se, osmeh. Uvek kogod hoće može da dovede dete, ja ću ga staviti na konja da jaše i sve, ali za sad je samo moja ljubav, ali postoji crst da je razmišljam da možda sutra nešto bude neka školica, ali za sad ništa ozbiljnije. Nažalost, Nenad je jedan od retkih meštana ovog sela koji ima konje, a voleo bi da se ta situacija promeni. U mom okruženju nema, ima samo još jedna kuća u Zvečku, ja mislim da imaju konje, ali u susednim selima ima. I sve to iz ljubavi, niko ne drži da bi radio sa konjima. Traktor je zamenio konje i to je činjenica. A ovo je ljubav? Ovo je ljubav i to prava. Uz podršku svoje supruge i ostalih članova porodice, Nenad će nastaviti da uređuje ovaj prostor i da brine o Kapri. Verujemo da će vrlo brzo na ovom mestu u Zvečkoj biti mnogo više konja u čijoj lepoti će uživati svi.